Nataša iz Novog Sada. Pozdrav Nataša, izvolite Nataša. Dobroveče Ivana, prelepo izgledaš. Hvala puno. Kao devojčica neka. Da. I pozdravim Đetiće naše iz studija. Hvala, pozdravim. Pozdravim. Predobri likovi i ostavili su svako na svoj neki utisak na nas gledalce. E sad, ne znam zašto, Marko, ti si prelep momak, pametan, elokventan, nisi neko ko nema šta da kaže, dosta si ćutao i to mudro. Smatram da svi ovi gledalci koji te zovu i koji kritikuju tvoju razliku godinama, neka se zapitaju oni koliko oni imaju mlađe žene koje nisu i mentalno dorasle, apsolutno. Tebi je žena jedna odgovarajuća osoba zato što si ti mentalno ispred možda svoje generacije. A i bio si sa ženom koja je dosta starija od tebe i ti si navikao na takav tip žena. I to neko ko nije doživeo ne shvata. Halo, Marko. Ne, čujemo, slušamo sve. Mislim da je žena jedna, ima jednu jako lepu filozofiju, usi u svoje kljuse. Dopada mi se što ona nije, ne priklanja se nikome, svoja je. Mislim da će vaša veza uspeti dokle bude trajala, dokle vi budete želeli. Mislim da ste prelep i sladak par. I nemoj da te obeshrabre ovi ljudi koji te zovu i koji te podstiču na to ili te osuđuju tobož zato što je ona starija od tebe. Pa šta onda? Pa ja znam 1000 uspešnih brakova da je žena starija u odnosu na one gde je muškarac stariji. I ti brakovi uglavnom opstaju do kraja života. Sad smo već otišli malo predaleko, opet pričamo tu već o brakovima i tako nečemu. Ne, ne, ne. Ja sam rekla samo u odnosu na te muško-ženske odnose. Da, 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 jasno je. Pa niti mene, mislim, ljudi, kako mene da osudi, niti može mi nekog da sudi. Ne, da te sude. Naravno, razumijem vas. A to je što mene može neko da poljulja, apsolutno ne može niko da me poljulja. Niti smatram da bilo koji odnos muško-ženski, sad nebitno, nije bitna razlika u godinama, smatram da bilo koji muško-ženski odnos može samo da poljuljaju te dvije osobe koje su taj muškarac i ta žena i apsolutno niko više. Tako da, naravno, ako čvrsto stojimo nogama na zemlju, ako smo mentalno i psihički, da kažem, jaki, ne može niko bilo ko da te poljulja, niti bilo koji komentar. Naročito što ti imaš neki zajednički jezik sa njom i možete lepo da opštite između sebe. A druga stvar što ste sretni skupa. I tu kad kažu veze bez veze, pa niste vi u vezi bez veze, već je to veza sa vezom. A zašto neće da ozvaniče? Šta vi mislite? Pa nema to veze sa ozvaničenjem. Pa nisu oni u preško svoju uspanu. Pa to vam kažem, šta ih onda sprečava kada je sve tako... Pa iskreno da budem ja... Ja to ne razumijem, to ozvaničenje. To što oni se tako igraju sa tim, to je njihova stvar. Pa iskreno da bude, ja to malo za mene, to da se ozvaniči i tvezuju, nešto to sad mi ozvaničimo i sad to je... Sad smo mi ono kao u vezi i to, evo. Bože moj, ja iskreno, što se mene tiče, evo, ne moramo nikad ništa da ozvaničimo, samo dok ovako traje, dok je ovako nama super. I ne kapiram kome treba mi da ozvaničimo bilo što. Treba sad nekome da ozvaničimo da bi ljudi rekli, bravo, sad ste vi ozvaničili, sad ste vi u vezi. Da, Marko, nije to čak ni u pitanju. To su glupa pitanja koje vam se postavljaju. Zato što ste vi u stvari u vezi. Kako niste u vezi kad ste skupa i kada vam je lepo? A što kažu da nisu? Nisu glupa pitanja. Imaju gledalci pravo da postave. Oni njih gledaju. Pa dobro, gledalci su znati ženi. Znate što je ubilo mačku? Pa dobro, naši gledalci jesu tu da budu radoznali. Pa dobro, ali za drugari su potpisali ugovor i dozvolili svima na svetu koji gledaju da budu radoznali. Znači, imaju pravo da zatraže odgovor. Jeste, ali tu se već crno na bijelo vidi da su oni u vezi, čim su skupa.
Apsolutno je jasno da su oni u nekoj ljubavnoj vezi, ali samo je interesantno gledalcima zašto ne žele to da ozvaniče. Ma dobro, poigravaju se oni malo. A mislite da se igraju malo? Šta? Igraju se malo, šta sad? Dobro. Imam pitanje za Marković, jesi ti možda iz Kolašina poreklom i tu negde, jo? Nisam. Ima dosta Markovića po Crnoj Gori, iskreno, ali nisam iz Kolašina. Znam da ima Markovića i tamo, ali nisam iz Kolašina. Iz kog si plemena? Nisam sa planine, ja sam, ovi su svi iz Podgorice, iskreno. Baš svi. Aha. Javio se jedan gospodin na početku razgovora, Vanja neki tobož. Da. A nije se izjasnio Čegović je. Je li obično Crnogorci, pošto je moj otac Crnogorac i doseljen u Novi Sad, to su časni ljudi, prošteni i onakve reči ne izgovaraju javno. Jer moj otac je bio i političar i novinar, tako da, mislim, onako nešto nisam i čula da je neko izustio i da je neko se usudio da izusti na takav način. Vi poznajete gospodina Vanju koji se javio iz bara, čini mi se? Ne. Vidite, ja naprotiv, pošto imam tri brata dole, ja ne znam za tog Vanju. A kako znate o kome se radi? Čini mi se da ste rekli prezime. Kad kažete Čegović, ne predstavi se prezimenom, a to je kod Crnogoraca kada se predstavljala osnovna kultura. Aha, sad sam razumela, da. Znači, oni se imenom i prezimenom predstavljaju. Nikad ne govore samo svoje ime. Za Dragića mogu da kažem da je jedan dobar retoričar, da dobro zapaža, ima dobro zapažanje, ima i Marković, daleko od toga Marko, ali Dragić je imao, stvarno je posustao i mislim da su neke stvari uticale na njega, možda čak i njegov razlaz. Da, nisi u pravu kada je Aleksandra prokomentarisala da si se na kraju pogubio, nije se to odnosilo na to da si se pogubio zbog toga što si ti bio nesnađen ili više nisi dobro komentarista, već zato što si prosto izašao iz neke veze i malo si tu negde se tražio. Da, upravo što je, prvo sam htio reći da sam ja iz Kolašina. Kao drugo, da, vjerovatno je to imalo dosta uticaja, naravno da me je sve to poremetilo, nisam emotivno bio dobar, svi znaju koliko mi je stalo do Aleksandre, nisam očekivao se taj desi raskid, tako da možda sam zbog toga povukao, nisam više ni komentarisao ljude, nisam možda imao ni snage da se svađam, nisam znao šta će biti između Aleksandre i mene, jednostavno, samo mi je do nje tamo stalo, jer kada ja se družio sa Kjerićem, kasnije malo sa Pecom i znao sam za Aleksandru, to je to. Ja sam mnogim s drugarima, nisam nešto bio u perfektnim odnosima, nisu mi odgovarali, jednostavno nisam sličan njima. Tako kada sam izgubio Aleksandru, stvarno mi nije bilo sve jedno. Vjerovatno bih sad sve drugačije, ali šta da radim? Ne mogu da vratim njima. Iz tog razloga je Aleksandra i prokomentaricala da si tada bio nesnađen. I ona mislila u tom smislu da si ti se pogubio. Ja sam je shvatio da je zbog toga što sam možda promijenio mišljenje o nekim osobama, ako je zbog ovoga što ste vi naveli, onda je u pravu i nije pogriješila. Ona je te noći pozdravila moju porodicu, tako da ću i ja sam iskoristiti da pozdravim nju i njenu porodicu, pa i Filipa, što da ne, želim im sve najbolje. Ako su već prešli jedno drugo preko svega. Znam u tom smislu je pričala i znam da se nije odnosilo na to, na tu vrstu pogubljenja. I prilaska nekoj drugoj osobi. Onda je u pravu Aleksandra isto kao i vi. Molim? Onda je Aleksandra u pravu isto kao i vi. Tako je. Hvala vam. Htela sam Marku da postavim jedno pitanje. Izvolite. Slobodno. Moram da te pitam, ali hoću iskren odgovor. Ajde, vidimo. Šta ti misliš o Ani Ćučić? A iskreno, Bogu mi nemam što da vam kaže. Ja nešto nemam baš lijepo mišljenje o njoj. To nije samo da se nešto promijenilo sad po završetku ovoga i ovo što sad svi komentarišu, to njeno pomirenje sa njenim gospodinom ili tako nešto. Moje već loše mišljenje već nastalo tamo pred kraj sam zadruge,
kad je ona ničim izvana počela da vozi u neke konflikte, počela da naziva mene i Žanu tada, ali ponajviše mene da naziva folirantom ili tako nekim pogrdnim rječima da vrijeđa, stvarno ničim izazvana, tad sam već tekao neko ne baš lijepo mišljenje o njoj. Tako da ne bih da produbljujem niti da pričam nešto više, ali da nema lijepo mišljenje, apsolutno nema lijepo mišljenje o Ani Ćurčić, tako da na tome ću da stajem. Pa ne moraš da staneš na tome. Ti si učesnik zadruge. Jesam, ali nisam komentarisao iskreno. Nisam komentarisao dok sam tamo bio tako da nema potrebe. Ja nisam od osoba u njih koji izađu pa igraju reality napolje pa prepucao njih to. Dobio si konkretno pitanje. Nisam mislao da si ti kukavica daleko od toga. Mislim, nema razloga. Ili da nećeš da komentarišaš. Već me zanima paralela. Znači, ako je žena jedna ušla unutra i komentarisala je na onakav način svoga supruga, jel, do tadašnjeg. Što je jako ružno, iznositi prljava veš, pa ne znam što god ti je neko uradio. Te njene priče da ona nije mogla pobjegne od nekoga, to je po meni totalna nebuloza, jedna velika laž. Možda pobjegneš od koga, mislim, žargonski rečeno pobjegneš. Možda se raziđeš od koga hoćeš, kad god hoćeš. Pogotovo smatram da je Srbija nekako uređena država, da smatram da je na bilo koji način da je, kako ona kaže, da je bila nebitno, da li psihički ili fizički maltretirana, da je itekako moglo to se spriječiti, da bi itekako ima nadležni organi koji mogu da stanu iza toga. Ne smatram da nije htjela da izađe iz toga odnose, nego je bilo lijepo. Naravno. Njoj je Miće postavio konkretno pitanje da li bi Zvezdan bio monstrum, kako ga ona nazvala, da je donio pare kući, a da nije sve to napravio, to je pitanje vješto izbjegla i nije odgovorila, a ja tvrdim da bi njen odgovor bio i da je odgovor u dubini duše njen bio, da ne bi bio monstrum, to sigurno, nego je nju jako zabavilo što se to javno desilo, što je Zvezdan to javno uradio i onda je jednostavno tako sve to iznosila, taj prlja veš i mnogo ružne stvari govorila za njega, što je po meni jako ružna, po meni je bilo veća, ajde da kažem, gospođa, da ništa nije rekla, da je prekrstila nogu preko noge i samo da je onako jednostavno odgovarala pitanje, nenormalno nije moguće, ali ona je izabrala to i smatram da je samo u sebe nekako skočila nogama u stomak, što se kod nas kaže, tako da po meni, mislim da i tekako njeni postupci govore o njoj. Tačno. Da li mislite da je ona ispravna žena koja je stavila neku muškarca ispred svoje dece? Da li žena koja je doživljavala nasilje, kako ona kaže, ako se ispostavi da je to tako, kako je mogla da stavi muškarca ispred svoje dece? Zar deca nisu prva na svetu i najbitnije? Pa eto, ja nisam kompetentan da pričam što se toga tiče, nisam roditelj, ali smatram da svakom roditelju je dijete na prvom mjestu. To je dio njega, to je njegova krv, to je dio njegovog tijela i duše. Tako da dijete je na prvom mjestu. Muškarac može da bude i prolazan u životu. Kogoda to radi, po meni je to apsolutna greška. Evo, ja ću se uključiti. Gospodje, izvinite da nije vaš favorit slučajno bila Aleksandra Nikolić? Jeste. Da, rekao bih da jeste. Sad ću vam reći zbog čega, kako sam to zaključio. Prvo, ono što ste obratili meni u vezi Aleksandre, da kaže, malo ste počeli pravdati, a zatim vidim da nemate lijepo mišljenje o Ani. Ana je žena koja je prevarena, razočarana i ostavljena. Ubijeđen sam da su mnoge druge žene koje su bile, da su bile na njenom mjestu i da su ušle tamo, mnogo gore reagovale i još svašta nešto iznijeli. Ja mislim da ni jedna mudra i pametna žena ne bi napravila onakav korak. Naprimjer, ušla unutra. Nisam saglasan sa tim. Ja da sam, na primjer, žensko, evo, postavit ću se u Aninu poziciju, naravno da bih ušao i vjerojatno bih se mnogo gore ponašao. Siguran sam u to, ne samo ja, nego i mnoge druge osobe. Jer je ta žena ostavljena, povrijeđena. Vidite, da vam kažem nešto. Postoji jedan dobar način da se neko ostavi. Prvo, ako neko digne ruku na nekoga, to je već kraj. Ja pa tako smatram. Dobro, to jeste. Niko ne treba da trpi nasilje. Ja sam protiv. Da žena nijedna ne treba to sebi da dozvoli u životu. Pa bilo je tu i prethodnim sezonama žena koje su prevarene od svojih partnera koji su bile tamo, da nikog ne imenujem. One se nisu tamo pojavile, ali opet razumijem da je neko ušao da se bori za svoju egzistenciju i za svoju porodicu. To je pozdravljam skroz.
Ali da ne pozdravljam, ja samo realno pričam, ja sad tako bih rekao da je nemam pojma ko drugi u pitanju, a ne konkretno ona. Smatram da nije nikad trebalo tako neke stvari, da ne zbog bilo koga drugog, nego zbog svog dostojanstva i zbog sebe. I zbog svoje dece, upravo. Ja sam iznenađen što nije ranije ušlo. To što je ušlo, ja to razumijem. Ušlo je, ukazalo se prilike i treba da se izbori svako da zaradi za sebe, a kamoli za svoju djecu. Ne vjerujem da je njoj prioritet bilo baš to da zaradi pare i da obezbijedi sebi neku sigurnost. A šta je bio? Pa već je ona voljela Zvezdana. Stalo je bilo do tog čovjeka. Ona je rekla da želi da ga spasi od Anđele. I nije mogla više to da gleda. Nemojte da me razočaravate, imam o vama lepo mišljenje. I ja imam lepo mišljenje o vama, ali ovo su bile njene riječi i ja vjerujem Ani da je stvarno tako. Vidite, ona je ušla unutra i rekla je da je ona njega bezuslovno volela. E, znate šta znači ta rečenica? Znate ko se bezuslovno voli? Mislite na djecu, ili tako? Tako je. Naravno, djeca uvijek trebaju biti na prvom mjestu. Kako može? Muškarci su prolazni kroz život. Mislim, može da se dogodi da bude... Ona je mislila da će sa Zvezdanom biti cijel život. Muškarac do kraja života, ali ne mora da znači. Tako, ne mora da znači, ali ona smatrala da će pored Zvezdana provesti cijel život. Ali muškarac nije krvno srodstvo, nije nikakav rođak, nije ništa. To je istina, gospođo, ali vjerujte me, za mene je brak, na primjer, svetinja. I ja sutra kad budem sa tom nekom osobom, smatrat ću da je to za cijel život. A neće mi biti u glavi, možda ću sutra ili preko sutra ostati bez nje. Ali ti ne znaš, ne možeš da garantuješ. Niko nema garanciju na ovaj rok trajanja braka. To ste u pravu. Jer to ne zavisi samo od vas, zavisi i od druge strane. Tako je, ali uvijek se nadamo nečemu pozitivnom. A sad mi recite onda, ako opravdavate to... A kako opravdavate onda njen izlazak napolje, pa kontradiktornosti vezane za to, za izlazak sam, pozdravljanje sa sinom, suprugom, znači na samom izlazku, i kasnije demant kako su prekinuli oni pre zadruge oko ko. Kakve su tu gluposti? Pa to ne može ni moj sin od 15 godina da popije. To je jako čudno, ali to pitanje bi trebali pak postaviti njoj, a ne meni. Njoj ne bi postavila ni jedno pitanje, zato što je ona poprilično neurotična osoba sa kojom je nemoguće razgovarati. Pa ja smatram da ona ima dosta kvaliteta, kako ona, tako i mi. Pa ja ne bi poželjela, a živi bili pa vidjeli koliko će neko trpeti. Evo, vidjet ćemo, ona mi trenutno izgleda kao srećna, nasmijana i zadovoljna osoba. Volio bih da bude i u budućnosti isto. Ne znam da li ste gledali emisiju sa Bulićem i koliko je taj čovek ispravan, a koliko je ona neispravna. I koliko ona, sasvim su dve suprotnosti. On priča sasvim drugu priču i ona sasvim drugu. Koja je najveća suprotnost koju su izrekli, a da su kontra pričali? On je rekao da on je nju savjetovao kad uđe unutra da nju Anđela ne treba da interesuje. Da ona mlada devojka, da je svaka adresa na koju treba da se obratuje je Zvezdan. Prvo to. Druga stvar, rekao je za mnoge stvari koje je tamo iznela, koje je pričala, kaže, ja razumijem da je ona bila izrevoltirana, ali to nije način, to se radi na neke druge, znači, nije ni mesto, ni vreme da se to, to je sve moglo da se obavi napolje. Dobro. Ivan, ne želeš da odeš nešto? Sada će da, istina... Čoveka. Mislim, on je toliko zreliji od nje. Ja ne znam koliko on ima godina više od nje, ali ona je totalno jedna nedorasla, jedna osoba koja je potpuno za mene nezrela osoba sa 46 godina. A ja imam 39 godina. Vidite, ja u životu ne bi imala takve rezone. Dobro. Različiti karakteri, zato upravo je zadruga toliko i gledana, interesantna. Ali vidite, ona je toliko meni patološki lažo kao žena. Da ja tu u životu nisam, je li mi najgora zadruga koju sam pogledala? Pa sad, relativno šta je najgora, šta je najbolja, očigledno je vrlo bila gledana, samim tim je i dobra. Sad, dešavanja možda nisu baš bila
kakve ste želeli? Ne samo dešavanje, već sam njen ulazak je poremetio sav sklad zadruge. Dobro, imala je ona pravo da uđe da se bori za sebe? Ona je meni toliko negativu unela samim ulazkom. Toliko je negativna osoba, toliko je antipatična. Fizionomija, govor tela, njen hod, ona je meni muskobanjasta. Pa dobro, to sad... Volela bi da se uključite kada je ona ovde, pa da sa njom imate neku verbalnu raspravu. Mislim da bi imala i ona šta vamo da kaže i vi njoj. Ja sa takvom ženom ne bi razmenula tri rečenice, niti popila kafu. Dobro, da, ali ne možemo opet mi da je zastupamo ni Ivan, ni Marku, malo pričamo naravno više. I hoću da postim pitanje još samo Dragiću, još jedna koja je moguće. Da, da, izvolite. Naravno. Pošto sam ja, eto, što sam ja podržavala Aleksandru, naravno, i glasala za nju, ja bih volila da on iznese svoje mišljenje o Aleksandri. Pa sad ću vam reći, na početku mi se nije svidjelo to što je ostavila Dejana zbog Filipa. Dobro. Jer smatram da je Dejan stvarno kvalitetan muškarac, lijep, dobar i fin. A šta je kvalitetno kod njega? Ima sve moguće kvalitete. A koje? Na jednom mjestu. Pa evo, rekao sam vam već da je lijep, dobar, pažljiv, inteligentan momak. I sviđa mi se njegovo razmišljanje u mnogim situacijama. A da li ti misliš da je to dovoljno za suživot? Da li je to dovoljno? Da. Da je neko lijep, dobar i eto tako. Pored njega, mislim, osjećala sigurnost. Izgledala mi je kao srećna i zadovoljna osoba. Isti taj Filip, da kažem, nekoliko puta je prevario, ostavio, uigrao se sa njom. Ja ne pričam o Filipu, ja ne podržavam Filipa. Sad vam govorim zbog čega sam više bio za to da ona ostane uz Dejana nego za Filipa. I tad nisam imao neko lijepo mišljenje o njoj, to jeste zamjerio sam je. Kasnije sam stvarno vidio da je iskreno zaljubljena u Filipa, da ga voli. Nismo se nešto kačili, tako da nemamo uopšte loše mišljenje o njoj. Meni ništa nije uradila što ne bi trebala, tako da sve u svemu okej, djevojka. Ja mislim da ste svi gotivili uzajamno, tako da tu nije bilo spore. Naravno da postoji obostrano poštovanje. Mogu reći da je lijepa djevojka, čista, pedantna i svaka je čast na tome. Drži do sebe. Hvala vam puno što ste se javili, gospođo. Bila saglasna sa vama, da. Hvala vam na uključenju. Ostanite uz nas do samog kraja. Imamo još dosta uključenja, ali ja bih voljela da se opet osvrnemo malo na dešavanja u zadruzi, a to su jedna lepa dešavanja. Sam početak nečega što je trajalo skoro pa do samog kraja, slobodno mogu da kažem, njenog učešća. Ona se, nažalost, samoinicijativno je napustila zadrugu i samim tim se diskvalifikovala. On je ostao sam, upravo Ivan Dragić i Sana i početak njihove ljubavi. Idemo da pođemo.